Romano Vlaho nam dolazi iz Mostara. 28 godina ima. Ima i brata, ima i devojku. Oni su došli da navijaju. Malo trema, frka, jel? Pa malo mora. Jel jeste? Da. E sad malo idemo preko Neretve. Jedrimo preko, nije sad baš neka velika reka za jedrenje, ali... Da, da. Može. Može. Saša Kovačević, prva pesma. Prvi put u Zvezdama Granda, Romano. Nisam bola vreda, zato sad ne kuni me. Izgubljena ljubav još je ljubav, ona ne umire, hladno mi je danima. Na mome srcu prašina, al koža pamti dodir tvoj kao dodir kašmira. Al ne pamtim imena, ni lica žena, bez tebe stari mlad. Al ne pamtim ni cifre, bozinke ni šifre, ne znam ni ovu ulicu ni grad. I kao brod bez sidra, struje me vuku po moru nemirno. A Bog mi te ne da i kida moja jedra za novi brodolom. Prešao je prvu stepenicu. E sad, sad je to frka, bez obzira što nije on baš toliko mlad klinac, 28 godina, ali trema čini čuda, pogotovo za prvi nastup. Al ne pamtim imena, ni lica žena, bez tebe stari mlad. Al ne pamtim ni cifre, lozinke ni šifre, ne znam ni ovu ulicu ni grad. I kao brod bez sidra, struje me vuku po moru nemirno. A Bog mi te ne da i kida moja jedra za novi brodolom. Izbori su sa vazduhom nekako, za sada glasova nema ni panika da su podigli ruke. Ostajemo kod istog pevača, u pitanju dalje Saša Kovačević, ali slučajno, ali nije slučajno, namerno izabrao bržu pesmu. Da. Je li tako? Yes. Dobro. Večeras mi se ne spava i nemam neki plan. Ti nudiš barem jedan greh za svaki novi dan. I ponekad se dogodi da te neko izda. Ti namerno si noćas tu, ja slučajno sam pijan, znaj. To nikada nisam smeo, a želim te jako, stani malo. Nemoj tako, nemoj dok nas gleda svako to. Što ne smemo, ja bih hteo da vidimo gde smo, stani malo. Biće sjajno ako nam se desi slučajno. To nikada nisam smeo, a želim te jako, stani malo. Nemoj tako, nemoj dok nas gleda svako to. Što ne smemo, ja bih hteo da vidimo gde smo, stani malo. Biće sjajno ako nam se desi slučajno. Malo Jablanica, Konjic, vamo i ima tu, evo i Marija Šerifović. Blizu smo, blizu, levo ga, evo ga. Evo i... Evo ga, pet! E, kažem, morate pozitivnu energiju da dajte. Pa da. E, to se radi. To nikada nisam smeo, a želim te jako, stani malo. Nemoj tako, nemoj dok nas gleda svako to. Što ne smemo, ja bih hteo da vidimo gde smo, stani malo. Biće sjajno ako nam se desi slučajno. Bravo! Od jednog panika sedam. Stigao si ti do broja glasova 7. To je ono što je konačno. Pevao nam je Romano Vlaho, dolaziš iz Mostara, Bosne i Hercegovina, 28 godina. Dobro nam došao. Hvala lijepo. Neke lepe pesme smo čuli, koje dugo nismo ovde u takmičenju, pogotovo ovako u nizu jedno za drugom, koji originalo izvodi Saša Kovačević. Hvala i na tome, pa da mi vidimo šta bi ti želeo, ali samo da nam Saša Popović da znak da to možemo. Pa, ovaj dečko je prošao na online varijantu, je li tako? Jeste. Da, da.
Tu sam te video. Iz Mostara. Da. Prvi put si jel si bio prvi put, jel da? Prvi put. Taman kad je sazre. 28. Znači, biraš, možeš svakog da izabereš sem Milija. On ti nije dao, on ti je čak dao panik, da znaš. Ja baš Milija htio. Ali moguće. Vidi, nećeš verovati. Vidiš kako to u životu. Milije je jedini podigo ruku za panik taster. Samo da kažem gledalcima, dignuta ruka znači panik taster. Kada vidimo takvih pet, onda... Jesno, zato što mi onaj kandidat koji je plako bio bolji od njega. A on je ispao. I mislim da nekako hoću da iznivelišem to. Misliš da Adila, jel? Da. Onog malog izgledača. Da, da. Bio je bolji od njega, a ispao je sa dva glasa. Dobro, tako je. Tako je žiri odlučio. Romano, koga želiš za mentora? Mariju Šerifović. E, čestita, dobro, Marija. Da ajde sad ponovo. Čekaj, vrška, ajde da čujem sad. Uzmi ga, molim. Da vidim, šta se tebi to svidalo najviše. Ovo mora da je pala nekako dionica interna, čim se Marija ovoliko sve. A što se smiješ, Maro? Čekaj da čujem. Asocijacije. Ha? Ne mogu sad to da ti... A posle, interna stvar, interna stvar. Romano, mislim da će neko od kolega bolje raditi sa tobom. Dala sam ti glas, nešto si mi bio simpatičan. Pevanje, manje više, sigurna sam da može mnogo bolje. Dobro, idemo dalje. Koga ćeš? Ajmo, drugi pokušaj. Drugi pokušaj. Ana Belko. E, sad si pogodio. Samo pogodio. Ana, ga uzimaš? Moj si, pozdrav je dan. Izgleda da Ana nikog ne uzima. Fenomenalno. Druga, starima. I družit ćemo se, nadam se. U Mostarima, vidi kako je lepo rekla. U Mostarima. Znači, napravimo još jedan tim i pišemo Ani još jednog kandidata. A bio je pištol da smo ga ostavili Bosancu, svi. Da, ga Bosancu. On je podrška do kraja što se isključi. Pa ne bi mogo kad bi bio poslednji da ostane. Mogao bi, mogao bi. Iako je iz Mostara, dečko. Mostarac je podrška sam sebi. Da, da. Strašno. Znači, ako bi se svi isključili, u tom slučaju ja određujem mentora, to je to. Koga bi, majke ti kaži? Da ste se svi isključili? Da. Ja bi... Kome bi ga dodelio? Pa Bekutu. Ne bi ga dao Bekuti. Ne. Što? Ne, da su se svi isključili. A čekaj, ne, bez obzira što je rekao Mariju, ne bi Marije dao, ne bi. A ti imaš pravo da onda ti odrediš. Da. Ako se svi isključite. O, onda moramo povesti računa. Vlaho, dovio si mentora. Neka ti je sa srećom. Da, i evo, sad mi je sinula jedna ideja, mi moramo da odštampamo jedan priručnik gledaocima sa pravilima takmičenja da bi mogli da prate. Može živio, da isto. Čekaj, je li to toliko komplikovano? Sa pet da i više prolazi. Bira mentora koji može da se isključi, a može i... Da prihvati. Evo, to je zbog Dragana Stojkovića koji je rekao, a znači i vi možete da dodelite u slučaju ako se svi isključe. Znači nismo ih ni mi još utvrdili. Znači je vrlo je opasno. Teren je miniran. Znači Bosana će nas sigurno dobija kandidat. Teren je miniran. Dobro, idemo dalje. Idemo sami.